Dobrodošli, dragi gledoci, u još jednu emisiju o svemu pomalo. Snimamo na Ergeli Kelebija i imamo zanimljivog gosta. Sa nama na Ergeli je dobitnik nagrade na Vitez Press festivalu u Beogradu za najbolju kameru u rangu regionalnih festivala. Isto tako, bio je i član žirija na tom festivalu. Takođe je šef snimatelja i kamermana na lokalnoj televiziji, na jednoj od lokalnih televizija u Subotici. Sa nama je gospodin Radivoj Paroški. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Iz ovih prethodnih nabranja ja sam zapravo ponosna eto da ste vi moj gost i želeo bih da mi objasnite i da pojedinačno kažete kako ste došli do te nagrade na Vitez Press festivalu. Pa ništa, poslali smo kolega i ja, Srđan Olman, koji je bio autor tih filmova koje smo poslali, poslali smo na festival, jeli, i ništa, ušli smo u uži krug prvo, pa su nas onda obavestili, jeli, posle, o toj nagradi. Koliko je bilo učesnika na tom festivalu? Pa bilo je, ja mislim da je bilo oko 150 radova poslatih, dobra, onda je bio uži krug od 30-ak ili 40-ak radova, tako da smo, da smo, eto, od 150 radova, jeli, iz cele stare Jugoslavije, mislim, Hrvatska samo nije učestvovala, inače sve ostale republike stare Jugoslavije, su učestvovali svojim radovima na tom festivalu. Sa kojim materijalom ste zapravo se pojavili na tom festivalu? Pa radili smo dva dokumentarna filma od kojih smo kasnije pravili te kraće forme. Od po 10 minuta otprilike mislim da su bile trajanja. E su to ti filmovi o kojima smo pričali pre emisije K2? Da, K2 i Pruga. Ta dva filma smo uradili i, kažem, skratili na nekih 10 minuta, koje je, što je inače maksimum, jeli, za te minijature koje se šalju za taj festival. A inače, recimo, za gledalce koji ne znaju, jel tako, K2 dokumentarac posvećen pokojnom alpinisti Drejanu Mandiću, da, koji Subotice, da. Istog trenutka planinari iz Srbije prekidaju ekspediciju na K2. Neko je povikao iz te grupe ljudi koja je tu bila negde oko nas da se on pomerio. To je nama pružilo neku nadu i samo postegli još brže siđemo do njega da bi mu eventualno pomogli. Ali kada smo sišli dole do njega i kada smo shvatili šta se desilo, pa kakva je to sa dalje ekspedicija? Kakva bi to bila radost na vrhu? Šta bi to bilo? Osveta planini, nemam pojma. Planina je ravnodušna prema tome. Planina to ne bi tako doživjela, kako je meni to satisfakcija, toga nema. Oko 8 sati je zazvonio mobilni telefon i vidim da je pakistanski taj broj. Sam rekao, šta je sad? Oni su na usponu, nisu valjda već sišli. I javim se i Milivoje, vođa je bio na telefonu. I ništa, počeo je razgovor onako prilično bizarno, kako si, šta radiš? Pa rekao, dobro sam, šta se desilo? Mislim, zašto bi me zvao? Dren je pao. Ne sjećam se ničeg više. Znam samo da mi onako ruke nisam osjetila do lakta otprilike. No vremena pa. Mirjana me je nazvala, njegova devojka, da šta radim. Rekao, evo me u sobi, jel sedite? Rekao, ne sedim, sedite. Kaže, ja sela. Rekla sam da sedim, nisam. Bila sam nagnuta kroz prozor. I kaže, pao je. I tišina. A ja kažem, ko? Kaže, pa Dren. Pa reko, šta ako je pao? Pa ustaće. I onda tišina i ona kaže, ali mrtav je. Ljuta je, baš sam bila ljuta. Mislim, kako bih mogla da poginem u tom smislu? Po nepisanom pravilu planinara, telo pokojnika ostavlja se na planini. Drenovi prijatelji želeli su da njegovo telo spuste do kampa 4, koji se nalazio nekoliko stotina metara niže. Hteli smo da spustimo telo dole i onda smo tu u stvari bili Peđa, Husein i ja. Sad, Husein, na neki način, da li je to religija, da li je to verovanje, oni jednostavno nerado diraju pokojnika. No dobro, Peđa i ja smo sa svojim cepinima pokušavali sa tim kratkim užetom malo da ga spuštamo i to je veoma sporo išlo. Umeđu vremena je do nas stigao od ole jedan od dvojice Amerikanaca koji je doneo uže od 40 metara, pa smo nekako mislili da bi najbolje bilo, nismo mislili, to je otprilike tako, jel, da dvojica drže
jedan kraj užeta, da druga dvojica drže drugi kraj užeta, a da u sredini bude Drenovo telo, da ga polako spuštamo dole. Znači, Peđa i ja s jedne strane, Jahan Beg i Šveđanin sa druge strane, Frederik se zvao, da ga spuštamo polako dole. Tada se dogodila još jedna tragedija. U jednom momentu Jahan Beg je izgubio ravnotežu, okliznuo se i klizao se i otišao. Jednostavno, u jednom momentu iza jednog pregiba nestao je, nije se više pojavio. I u tom momentu kada je još jedan čovjek nastradao prilikom spuštanja tela pokojnika, onda smo odlučili da to je sad kraj, to sad više nema šta da se razgovara. Jednostavno, niti nas trojica možemo dole da ga spustimo, niti sad to sve posle svega toga ima smisla. Telo smo malo pomerili u stranu, u Rigu, u zastavu, ostavili ga tamo. I mi se spustili u kamp 4. On je meni govorio, mama, ako mi se negdje nešto desi, nemojte me donositi. Meni bi ovde u Ravnici bilo dosadno. Ekspedicija se desetak dana nakon nesreće vratila u Srbiju, svi osim jednog. Bez obzira na tragediju koja se dogodila prošle godine, planinari iz Srbije ne odustaju od osvajanja ovog vrha. Pruga je ovako, to je jedan vrlo interesantan film, ali pomalo i mračan, jer to se radi o mašinovođama, ljudi koji voze voz i koji su ne svojom krivicom pregazili tako neke ljude i sad kako oni žive sa tim, iako nisu krivi, osjećaju krivicu, pa tu ima i psiholog. Onako čudna neka priča, ovaj, to je Srđan, kolega koga sam malo prepominjao, to je njegova ideja bila, tako da to mi je dobro, Dren, jeli, to je čovjek koji je zaslužio definitivno se o njemu napravi film, a ova priča je tako malo čudna, ali interesantna vrlo. A čija ideja je bila da se napravi film Pruga? Pa kažete od kolege ideje, baš Srđan Ovan, baš je njegova ideja bila, da, sa tim da smo onda seli, znači imamo ideju, e sad ajde da je razrađujemo. Tako koliko vam je trebalo da je razradite? Pa treba, onako, s obzirom da radimo zajedno, svaki dan smo mi radili pomalo na tome. Znači jedna ideja se nadoveže na drugu, je li tako? Da, tako da tražili smo zajedno sagovornike. Ne znam, ja imam prijatelje koji je takođe mašinovođa, pa je on nama našao neki sagovornik. Tako da baš smo zajedno radili. A gde ste snimali i da li su akteri tog filma zaista mašinovođa? Da. U kom delu grada i kako ste to izdali? Pa ništa, se jednog smo radili na samo Pruge, ali jednog smo snimali kod kuće. Mislim, to je ono, izjave klasično, uzimanje izjava, ali sa tim da gledaš onako da, jeli, te izjave da ima neki smisao sa pričom, da, pozadina, kako to već ide sve. Došli ste praktično na tu ideju, zapravo Srđan, jel' tako? Olman, pretpostavljam, iz neposrednog saznanja o dešavanju. Ne znam, to je njemu neko pričao, on isto tako nekako slučajno, jel' došlo na to. Neko mi je pričao o tome da pozna jednog čoveka koji je mašinovođa, kome se to desilo, jel' ne znam koga preko. Pa je onda Srđanu palo na pamet, mislim, tako je. Ali dobro sad da doneli ste, jel tako, pogledat ćemo taj insert iz filma, pa pretpostavljam da je to dosta autentično, jel tako? Jeste, radili smo rekonstrukciju koju bih baš onako, to smo radili, to mi se posebno, na to sam baš ponosan u tom filmu. Jel ima vrisak, jel ima kočenja, jel tako? Pa nema kočenja, ali kamera, onako, ne znam, ima subjektivni kadar voze, onako, ne, trčao sam tamo nešto pruga, kao, ne znam, jednog dečka smo, naš prijatelj, on je glumio jednog... Angažovali. Da, mladića koji je stvarno skočio pod voz, pa onako vrlo je autentična rekonstrukcija, baš je onako uspela, baš je dobro odrađeno. Nažalost, on nije čekao voz da bi njime putovao, nego da bi se pod njega bacio. I sam film je onako baš Spominjali ste neke izjave, ko daje te izjave? Pa davali su, znači, imali smo, psiholog je bio u filmu koji objašnjava, jel, kako sad bi oni trebali se nose sa tim, iako nisu krivi, osjećaju krivicu, pa ne znam šta, onda i sami akteri, znači, ljudi koji su baš, kojima se to baš desilo, mašinovođe, kojima se to baš desilo. Bilo je onako malo, A razlog što se to desilo je... Nisu oni krivi, ne znam, jedan dečko se bacio, izvršio sam ubistvo, onda
ne znam, jedno dete, nažalost, ali je slučajno stanovali su tu pored pruge, pa izašlo. Znači, bazira se na istinitim pričama. Da, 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 potpuno, potpuno autentično, da. A psiholog sa kog aspekta to gleda? Pa, onako, generalno, kako se čovek osjeća kad uradi tako nešto, a nije kriv. A opet tu negde se to mota po glavi i osjeća tu neku malu krivicu. A, dobro, to, te izjave koje on daje, je li tako to, mislim, sa aspekta i svog, sa strane psihologije, je li tako, psihološki? Da, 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 to je obuhvaćeno baš onako sa te strane. U toku je snimanje, je li tako, nekog dokumentarnog filma sad, da li želite odmah sad o tome da pričamo, pošto mi je zanimljiva činjenica da vi nekada i pored svog posla na televiziji, je li tako, kao šef kamermana i dosta ste angažovani i preko nedelje i pre i posle podne i vikendom, vi imate često puta snimanja raznih vrsta. Pa recite nam nešto o tome. Znam da ste spominjali čak i svadbe. Da, to je ovako širok dijapazon. Znači, ima sam posao snimatelja, ali pogotovo ko radiš na televiziji, baš je onako, znači, bukvalno si od, u jednom momentu si ideš, snimaš depon i onda, onda ideš pola sata kasnije, ideš u svečanu salu, ne znam, da bi, onda snimaš poziciju da bi pola sata kasnije snimao poziciju, ne znam, tako. Razumem. Baš je ovako, moraš malo se prilagođavaš. A da ti mi recimo jedan primjer, eto sad ajde, radna atmosfera, je li tako, ne znam, svadba. Odite. Pa da, svadbe, to bih htio da istaknem, da to uopšte nije, to malo ljudi stavljaju. Da li je to onako lako snimati? Pa nije to... Ljudi su različitog raspoloženja, neko je u euforiji, detalj se venčava, je li tako? Nije lako svadba je onako, ja ne znam ko to kaže da je to jednostavno raditi i da je to onako kao nešto na nekoj nižoj lestvici, a da je sad, ne znam, film na nekoj višljoj, mnogo višljoj lestvici, to uopšte nije tako. Svadba je onako stvar koja, gde se ništa ne ponavlja, gde moraš da uradiš sve tako kako je, moraš uvijek korek ispred da budeš, da pratiš, da si jako skoncentrisan. Jer nema ponavljanja, nema ljudi, jednom kažu da. Zadesilo bi se recimo jednom da jednostavno ton se nije bilo tone na samom venčanju. A posle nema popravke? Nema, ali sad super što su ljudi su bili onako dosta tolerantni, pa smo mi tu nešto još domontirali, ne znam, ubacivali neke glasove, ovo, ono. I lepo je to ispalo na kraju, ali eto, desiti se, ali nema popravnog, nema, tako da svadbu uopšte ne treba stavljati, snimanje svadbi uopšte ne treba stavljati. Na niži rang, to je onako vrlo, vrlo, ne znam, moraš da se skoncentrisati. Ali se desilo nekad, recimo, da kaže, majka, molim te, nemoj ovaj deo da snimiš, vidi, rasplakali smo se pa u seci, ima svega, ili zet znači, se posvađao na svadbi, pa... Kad mlada dođe i kaže, nemoj mene mnogo snimaš, to je... Zašto? Kako tebe, zato što je, recimo, pa, ne, dužna. Pa stidljiva je, recimo, ili šta znam, tako, ne voli da se snima. I onda to mi onako, ima svega, misli, svadbe su stvarno... Ili ne znam, desi se nekom lapsus, lupi neku glupost prilikom govora. I to je isto govora. jedan deo koji onako, moraš se prilagodiš tim nekim ljudima, svako ima neki svoju viziju kako to treba da izgleda, onda ti moraš tu nekako da... Ja, dobro, kaže, recimo neko mi je rekao, ovaj deo si baš dobro radio, ovaj si baš... Pa bilo je, baš bilo si ga uprskao. Bilo je, naravno. I šta onda? Jednostavno ne vidite istu tu stvar, ne znam. I on kaže, vidi, mi smo ugovorili jednu cenu i sad pola cena dobiješ. Jer nisam zadovoljan sa tim. Bude svega. A cijela noć se probdi, je li tako? Da, recimo, bude. Krene se od venčanja u opštini, je li tako? Pa ima od, onako, ima svadbe koje radiš, onako, sat vremena materijala montiranog kompletno, a ima koje radiš onako od ujutru pa do sutra ujutru. Ja ću sad biti malo bezobrazna, pošto smo mi prijateljima na Facebooku, pa sam imala priliku da vidim na tom zajedničkom zidu, taj Facebook je stvarno čudo, svašta možda vidiš, ali i vi ste krivi što ste stavili ovo, je li tako? Jao, ne znam, najava i opet još jedan vikend, svadba. Ja dugo to nisam shvatala dok nisam obratila pažnju, sad već koji put se spominje, a to je praktično kao noć obdija, je li tako, ako kreneš posle podne, pa zavisi kako ko drži tu svadbu, pa uveče, pa onda suze, pa ispraćaj, pa ne znam šta. Da, ima svadbi gde ima baš dosta tih protokola, ne znam. Kažem, to mora da se isprati, ne smeš jednostavno da ne budeš tamo u tom momentu. Tako da... Pa dobro, to su svetli događaj, a da li ima neki tužan događaj da je neko tražio od vas da dođete na neki tužan događaj. Pa, jedno su mi tražili. Mislim, crnjako pitanja, ali eto. Tražili su mi sahranu da snimam. Neću da kažem, ali eto to sam. Tražili su mi jednom, ali to stvarno ne mogu. Ali da li ima takvih pa se ja? Ima, traže to ljudi, ne znam, traže. I to su mi tražili neki ljudi koji su ovako dosta imućni i nije bilo pitanje cene, znači.
Dobro, znači emocije su u pitanju u svakom slučaju. Da, trebali su to šalju negde, ne znam, u Austriju i bilo im je hitno i nisu bukvalno ono, kaži koliko i toliko ćemo ti dati. Ono, nisam mogu, ne znam, to mi je, to stvarno ne mogu. Treba biti profi, treba posao gledati kao posao, ali to ne znam. Ne znam kako bih to uradio, što tako. Dobro, znači, veredbe, venčanja, ajde, to je nešto da, veselo. Da, to je druga priča, da, to je onako uvek, uglavnom je dobro raspoloženje i to tako da je. Na šta ste vi ponosni, sem ovih, eto, znači, dobro, ovih nagrada? Kako na neko iskustvo, ali tako, unazad? Ima jedan, jedan promo spot što sam radio jednoj devojci. U stvari, radili smo kolega i ja, montažer Darko Maletin, i ja smo to radili. Ona je to slala, taj promo, neki spot od 40-ak sekundi je slala za Budimpeštu, ne znam, tamo je bila neka, kao neki idoli ili tako nešto. To je nešto kao kod nas, jel? Da, da, ona je to slala pesmu i, ne znam, predstavljala sebe u tom promo spotu. I to smo radili na Paliću i to je tako dobro ispalo. Znači, uglavnom kad nešto čovjek uredi, ili ja, kad uredim, kad snimim nešto, uvijek posle izvesnog vremena bi nešto tu sad dodao ili oduzeo ovde, evo i dan danas, to sam radio pred 3 godine, ja mislim. I dan danas kad pogledam, sve mi je dobro. Znači, nema nijedan kadar koji bi izbacili da bi nešto dodao. Na to sam baš ponosan. To mi je onako nešto, mislim da je nešto najbolje što sam uradio. Da li vam se desio nekad sad, eto, ne znam, lupam, na stadionu negde se popnete, propadnete, padnete ili, ne znam, baš gol niste uhvatili ili... Pa bude, kako da ne znam, i onda nema nazad, nema popravke. Pa da, bude, naravno, dešava se, ne znam, ja sam baš Tadića snimao, opet tehnički problem, prvi 5 minuta nije uopšte snimljeno, ovaj... Je li bilo nekada? Da, naravno, bilo je. I onda kreneš iz početka, nazad nema. Bilo je, kako da ne. Bilo je, ali to, nažalost, tek možda vidiš kad dođeš na televiziju, znači, uglavnom, možeš ti to... I onda šta? Ako je čovek tu uhvati, ali mar već je mrak. Pa znaš kako ima tu sad dosta televizije i nezavisni produkcijski kuća koji prate uglavnom taj isti događaj, onda, uglavnom imamo korektan odnos s kolege međusobno i onda se tu pozajmiš materijali i to je to. Ono što me zanima je, da li ste snimali nekad za Novu godinu? Ili ste uvek snimali, pošto ste angažovani na televiziji? Da, 3-4 puta sam radio. I to ideš po gradu i kao, ne znam, ima dežurna ekipa koja obilazi kao atmosferu da zabeležiš. Tako je, bilo je neprijatno iskustava, ne znam, jedan dečko koji je vadio pištolj, bukvalno. Sad nije hteo da ga snimate, jel sam? Da, nije hteo. Mislim, ono bio je pijen i tako. Ali bilo je onako situacija, ne znam, pa snimaj mene, vukute za rukava, tako da nije baš zgodno za Novu godinu. I kad se to krene, oko 10 sati, 11? Pa da, krene se oko 10, onda uglavnom na trgu, onda te petarde, ono famozne tu, isto to je. Onda pićeš se, radivo je gde ćeš za Novu godinu, ma pusti me, idem da snimam. Da, tako da, radio sam za Novu godinu i nije, ne pamtim baš kao lepo iskustvo. A šta vaše kolege, da li nekad bilo da vam neko, recimo, vas zameni, da li uskačete jedno drugom? Pa kako da ne, da, to je sasvim normalno, manje više svi rade nešto privatno isto, oko kamere ili nešto drugo, i onda tu trebati popodne, treći dan, slobodno, tako da, i na samoj televiziji sa kolegama sve to super funkcioniše. A da li je bilo, paradoks neki prilikom snimanja, da se desilo nešto što vam je onako baš neočekivano? Pa bilo, jedno su snimali vremensku, ne znam, koleginice najavljaju vremensku prognozu i iza smo čuli nešto, kao u pomoć, ja sam sa kameru krenuo neki lopove, ne znam, kroz ženi torbu, ona njega juri na biciklom, ako i on je sa biciklom bio i tako da, ima to, to sam isto uspeo da uhvatio sam, da, to je bilo onako... Uhvatili ste trenutak krađe, ali? Da. Ba ne sam trenutak krađe, nego kad je ona već njega jurila, onako. Ali onako interesantno je bilo, ne znam, čuješ tamo nešto tako. Bilo je raznih situacija, ne znam. A jeste bili nekad, ili nosite nekad na godišnji odmor kameru?
Pa, fotoaparat, kameru ne. Kameru ne, fotoaparat. Zašto? Pa ne, mislim treba čovjek kad ideš na godišnje. Da si isključi. Da, treba tu tih 10 dana ili koliko si već na moru ili gde, gde već, mislim da treba da čovjek odmori. Recite mi, šta ste snimali u Hajatu? Da li je to bilo ono baš profi? U Hajatu, pa bilo je više tamo dešavanja nekih. Sportskih ili? I sportskih, ne znam, okupljanje nekih sportista, mm-hmm. onda ne znam, neke firme su imale promocije, tako da bilo je raznih snima, više puta smo radili tamo nešto. U toku je snimanje, je li tako, dokumentarca? Pa, hoćemo da otkrijemo sad gledaocima koja je tema zapravo. Da, još nije snimanje samo počelo, još se taj organizacijni deo. Prikupljuju se sredstva, pretpostavljam. Pa, kontakte pravim sa ljudima, pošto mm-hmm. više ljudi tu treba da učestvuje. Radi se o tome da planiram četiri različite muzičke grupe ili izvođače. Dobro. Koji imaju različite pravce, znači bit će jedan alternativan band, autorski alternativni band, onda ne znam, jedan komercijalni solo izvođač, sada ne otkrivamo imena, mm-hmm. onda jedan band koji radi svadbe i ne znam, još jedan tako tezga benda, tako da ih nazovemo. I da onako paralelno ide priča te četiri grupe ili ta četiri izvođača, poenta cele priče se vidi kako oni u stvari žive, svi isto rade, ali samo su različiti pravci i više ću se baviti tim nekim backstage-om, znači mm-hmm. iza, sam polazak na svirku, putovanje, kad se vrate, kako idu na burek, ne znam sve i tako. Više znači od početka do kraja večer, je li tako? Kako spavaju u kombiju, kako ne. Aha, više znači tim nekim delovima. Da, konkretno njihov život. Manje svirka, nego kako sve to funkcioniše i kako na kraju se sve to spaja. Znači našli ste, je li tako, ko će da, biti? Da, sad sam konačno te kontakte. Kada će početi to snimanje? Pa uskoro, vrlo skoro. Koliko će da traje taj? Pa vidjet ćemo, mislim, 4 dana će sigurno traje snimanje, zato što 4 ima izvođača sa kojima ću provesti znači skoro ceo dan. Dan. Da, skoro ceo dan, da. I noć. Mm-hmm. Tako da, trebalo bi bude interesantno. 24 sata sad. Da, trebalo bi bude super. I svi su onako, koje sam pitao, svi su bili, da je super, ajde, hoćemo, tako da. Trebalo bi bude okej. Ali dobro, ali vremenski će trajati, to je kao dokumentarac. Pa da, pola sata, između pola sata i 45 minute. Hoćete i sa tim dokumentarcem da probate? Pa vidjet ću, verovatno. Verovatno da, verovatno da. Bili ste član žirija, da li je to zbog nagrade? Pa prvo sam dobio. Kako je to bilo biti ispred i iza žirija? Odnosno, biti i žiri i pre toga biti jedan od, tako. Pa šta, samo žiriranje je bilo malo je to naporno, 36 filmova smo mi pogledali, u stvari tih mm-hmm. minijature, mm-hmm. i sutra si skoncentrisan da obratiš pažnju na sve, ali imaš ocenu od 1 do 5, opšti utisak, ne znam ko ti je najbolji bio od svih tih 36, tako da ima više kategorije onako. Nije uopšte bilo lako, na kraju već malo. Hoćete se oprobati onda, znači, u tom pravcu, jel tako, da i sami, da nastavite tako, da snimete dokumentarce. Pa da, naravno, treba sad, to je više ovako, više radim te dokumentarce zbog toga da ne bi upao u neku, ne znam, taj svakodnevni neki, da, televizijski svakodnevni posao ume malo čoveka, da što se tiče tog kreativnog dela, malo da ga unazadi čak. Ono što mene zanima je, kamerman svašta vidi. Oko kamere je dosta surova. Pretpostavljam da ima gostiju, jel tako, koji imaju muzičke želje, da kažem. Snimi me ovako, snimi me onako, nemoj sad, ustaću, čekaj sad i seci ovo. Ili izuste nekad iz takta onako, odete kući nervozni. Da, bude, naravno, Znači, baš... Neko moraš da prećutiš. Naravno, mislim, uglavnom treba prećutiš. Treba da si uglavnom profesionalan, treba da si profesionalan, tako da ukažeš kao, pa ne može to baš tako, ali ajde, probam, ne treba biti arogantan, ali bude situacija kad ponekad, onako. Nemamo komentar, odnosno nemamo ga naglas, ali ga imamo u sebi. Pa, naravno, da. Dobro, ne treba kriviti ljude. Mi gledamo, mi znamo, kako bi to trebalo. Sad ljudi, jedan like, uglavnom ne zna zašto to sad tako treba bude kako ti njemu kažeš da se namesti, ali oni imaju neku svoju viziju. E sad, ti treba onako to
na neki normalan način da im objasniš, jel, da... Tako da razumem ja ljude kada oni to nekako nešto tu predlažu. Dobro, ja sam u stvari pošla od sebe, pretpostavljam, kad si loše volje, pa misliš, je sad baš mi ne stoji, ne znam, ovako da sedim ili onako, ili... Da, uglavnom je to nepoznavanje, da... uglavnom ne poznaju jeste. Ljudi i onda to, onda imaju tako neke čudne, jel, zahteve, prilikom kadriranja, ali ti im onako objasniš. Normalno. Dobro, to su uglavnom odnosi na zatvoren prostor, ovako. Pa dobro. Jeste snimili nekad po kiši? Moraš da izađeš pa na kiši da snimaš. Pa evo, snimao sam baš pre neki dan. O snegu, kad je padala kiša, da, baš sam snimao neki intermeco sam pravio. I onda sad, eto... Ali kišobran držiš, ako namestiš kameru. Spiker drži, ti moraš kameru, jel tako, i mislim... Da, da, da. Ima kad je jednostavno neki događaj, nešto se desilo, ne znam. Ljušti kiša, kamera kisne. Ne znam, je bila saobraćena nesreća i sad pada kiša, ti moraš da izađeš, to je... Bez obzira što pada kiša. E sad tu malo je, ali tu ti kolege malo novinar. A zar se izlazi i tada? Pa da, izlazi se. Ako ono, stigneš na vreme, jeli, ako imaš mogućnost da odmah odreaguješ, da, snimimo kad god se to, nažalost, desi. Da. Onda ipak ovo slađe, ovo svadbe, jel tako, i pa, muzičke naravno, grupe. I... Naravno da da, ali... Jel idete na koncert, jel tako, kad se isto po potrebi, jel tako? Pa snimamo, da, dosta, naša televizija isto radi taj deo, dosta koncerta smo uradili, tako da, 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 radimo i to. Ajde jednu anegdotu za kraj da mi ispričate, neku smešnu ili, samo da nije više tužno. Da, pa, jasno, to je meni najsmešnije što mi se desilo, onako, ne znam, bila je kampanja, i sad Pajtić je dolazi u Suboticu i sad tu naravno 5, 6, 7, 8 ekipa, onako, fotografi, i sad tu trčimo ispred njega svi nešto i u ovom poslu je jako bitna ta neka intuicija da ti otprilike predvidiš gde će sad oni da tu da krenu, levo, desno, ova vrata, ona vrata, ne znam, i sad ja krenem na jednu stranu, on krene isto na tu stranu, super, kolege na drugu stranu, ja tu ispadnem sad onako kao spretan, da, najspretniji međutim, i sad ja tu i dalje onako idem, on tu ide ispred me, ali gleda, vidim da me gleda nešto čudno onako i kao stanem u momentu, izvini, ja bih morao u toalet, tako ja sam ušao maltene u toalet sa njima. To bi bilo jako... Pratiš bilo, političara. Tako lepo me zamolio, aj molim, tako aj, mogu da uđem tu bez tebe, ovo, da. Baš iza tako, tebe. To mi je bilo onako baš, i on sam nasmej, baš je bilo smešna jedna situacija. Ali bilo je, bude, ono svaki dan maltene ti se nešto dešava tako. Tako da posao je... I onda kad se ode kući, onda se rezimira. Pre spanja, Bože, šta sam ja to da, da bude snimio. To, bude stvarno. Jel se desi da spavate pa noću Da, da, da. E sad, mislim, bez obzira što mi, ali nije naš posao da pratimo priču, ali opet treba snimatelj da prati priču da bi mogao da zna, ali šta je poenta priče da ima Da, da obrati pažnju više. Da, da, da. Ne znam, nedavno mi se desilo da sam snimao pijacu u negativnom kontekstu, a baš je pijaca je dobila neku nagradu, nešto kao u fazonu, da su bili nešto dobro poslovali, a ja sam s njima prazne police, tako da nisam pratio tu priču, tako da... Šalji kišu, ženo Božja, dobro poli.
oliva me. Žena ko pustinja danju noću otvara u najveći cvet. Jer ti si pustinja sunce što prži, ti si pustinja ti piješ sve. A ako misliš da si popila mene, mila para se. Jer ti si pustinja sunce što prži, ti si pustinja ti piješ sve. Znači, nakon ovih snimanja ovaj, pijaca naših, jel tako, i pomalo tih anegdota, pretpostavljam da će ih biti još. Ja vama zaista ovaj, želim puno uspeha u ovaj, daljem radu. Hvala. I još po koju nagradu na festivalima, pa da se vidimo opet u mojoj emisiji. Ok, hvala. Dragi gledalci, meni je preostalo da se zahvalim prijateljima emisije, Interkomu distributeru programa za Castle Garden za Srbiju, marketinčkoj agenciji Kraft, koja pruža marketinčke usluge vezano za našu emisiju, Akumed, ordinacija, doktorice Dušanke Tumbas i Ergelike Lebi, prostor gde snimamo narednih par emisija. Ostanite uz nas i ne menjajte kanal. Prijatno!